Danas, u praktičnoj ženi. Nevena ima cerebralnu paralizu, a oslonac je našla u drugim ljudima. Na ulici se dešavalo, ne često, ali se dešavalo da ljudi prosto, kada ih zamoli za pomoć, žure. Sa prijateljima iz Valencije pravimo tradicionalno špansko jelo, ribu sa spanaćem i leblebijama. Da li liči ovo moje na njeno, pogledajte? Pa liči. Mija ima 13 godina, a izmislila je zdravi posan, praktičan kolač. Jo, kako divno, dete. Pa ja sam u tvojim godinama jedva napravila sa svojim najboljom drugaricom palačinke. Sve su zagorele, bili ovako debele. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.